U današnjoj emisiji Posle ručka gledat ćete heroje. Naši gosti će biti preživjeli sa Košara. Danas je 20 godina prošlo od kako je na današnji dan, kada se obeležavao Veliki petak, samo 200 vojnika napadnuto od strane 2000 terorista OVK, regularne vojske Republike Albanije, NATO pakta. Danas su gosti heroji i majka jednog od poginulih heroja. Za početak blok reklama, a onda počinjemo emisiju Posle ručka. Počinje emisija Posle ručka. Jedan moj kolega je sličnu postavku pozdravio sa ja vam se klanjam. I ako nekome treba na taj način da se pozdravlja, to su današnji gosti emisije Posle ručka. Dušan Jokić, kapetan Vojske Jugoslavije na Košarama, poštovanje kapitane. Slobodan Cvetanović, vojnik sa Košara, poštovanje vojniče. Sveta Punović, dobrovolje sa Košara, poštovanje. Negovan Zdravković, vojnik sa Košara, poštovanje vojniče. Lozanka Radičić, majka poginulog vojnika sa Košara. Danas se obeležava 20 godina. Kapetane, kažu kao da je juče bilo ili kao da se nikad nije desilo? Pa baš tako, mi smo sticam okolnosti pre 2-3 godine krenuli u malo jače da pričamo o tim stvarima koje su bile zaboravljene, da ne mešamo politiku u celu stvar, nakon povlačenja vojske i naše milicije sa Kosova i Metohije. I mogu da kažem odmah na početku da se zahvalim vašoj televiziji koja je jedna ili možda čak jedina od televizija koja nas je podržala i podržava u celoj ovoj priči, pogotovo o priči o bici na Košarama, a u Srpski telegraf, ako smijem da kažem, reklamiram neke novine. I nije nam žao što je ta priča pokrenuta jer smo bili pali u zaborav u svakom smislu. Ti bivši veterani. Taj zaborav se dogodio 2000. godine kada je tadašnja vlast, nova vlast, odlučila da ne žele da se zamera NATO-u, da ne žele da se zamera Americi, da se američkoj ambasadi uopšte ne dopada ideja da je 200, samo 200 srpskih vojnika uspelo da se odbrani od više od 2000 terorista, pripadnika OVK, zašto od vojske Albanije. Dakle, nije istina da je 99. godine teritorija ugrožena samo iz vazduha, bilo je borbi prsa u prsa i to na Košarama. Vi ste bili jedan od tih 200. Tu je bilo dosta momaka koji su tu bili na odsluženju vojnog roka starih 19 i 20 godina. Kažu da takav moral i takvo jedinstvo nikada ranije nisu doživjeli i to pre svega prema narodu koji živi na toj teritoriji. Pa ja to mogu te vaše reči da potvrdim, pogotovo što sam ja i pre toga bio preko Drine po ratištima i gledao sam i dok je tadašnja JNA bila, znači da li je to tako usađeno tim mladim vojnicima 18-19 godina koji su dali zakletvu da će da brane svoju zemlju. To sam, kažem, video u tim borbama po Hrvatskoj i po Bosni, 1991. i 1992. i ovo 1999. Samo da vas ispravim, u startu kad su napali karaulu Košare, nju je branilo 115 graničara. Jedinice među kojima su ovi momci ovdje koji su danas sa mnom su bile po dubini par kilometara niže u podnožju Košara i odnosno Prokletija i gde su bile spremne da intervenišu u datom momentu i taj dati moment, odnosno ta situacija nažalost se dogodila 99. na Veliki petak 9. maja gde su graničari, a tu moram da kažem da su graničari vojnici koji su posebno birani i oni su, kad sad gledamo ove naše jedinice u rangu 63. padobranske 72. Znači, psihofizički najsposobniji momci, odnosno vojnici. I oni su zato uspjeli jedan i po dan, maltene dva dana, zadrže tako jake snage Šiptara, odnosno Albanaca. Čekajte, jake snage, to nije samo Šiptare, to je regularna albanska vojska. Samo nam dajte na početku da ne čekaju svi gosti. Otprilike, ne mora u detalje, paralelu u vrsti naoružanja u tom momentu njih, ne samo u brojnosti, ne samo 10 puta više, nego u vrsti naoružanja njihovoj i našoj. Pa, mi tada nismo znali koje je naoružanje, nismo ni znali da će nas napasti, mada je počelo bombardovanje, znači 20 dana pre toga. Ali je kasnije utvrđeno da su, znači, oni imali instruktore na haubicama, na minobacačima, imali su specijalne lasere koji odrede daljinu i na osnovu tog laserskog podatka, na osnovu očitavanja daljine, znači, maltene su bili u stanju, na osnovu tih instruktora koji su bili po legiji stranaca, plaćenici sa raznih strana, mogli su maltene minobacačku ili artiljerijsku minu da nam ubace u tanjir, što se kaže.
Tako da je veoma nezgodna situacija bila. A šta smo mi imali? Čim graničari su, graničari u prvom startu su graničari tu imali, znači to lično naoružanje, puške, mitraljeze i minobacače. I sredstva protiv oklopne borbe za ne daj Bože ako krene tehnika, mada Karaulo Košarna je 1200 metara nadmorske visine. Mi smo, to ćemo kasnije možda se dotaći teme, uspeli posle nekih mjesec dana dva tenka da izvežemo u rejon te Karaule, da izvršimo kontranapad. Mada Karaulo kao Karaulo nije bila bitna, ona se nalazi u jednoj udolini i bilo ko da je zauzme pa uđe, on je laka meta za artiljeriju. Tako da je u suštini bila u startu prvih par dana neravnopravna borba, znači oni su bili jači po pitanju, verovatno se pripremali, iznenada su udarili. Čekajte, vi ste tu, vi znate da je među poginulim u tom momentu bilo vojske iz Francuske, pripadnika legije stranaca, vi ste lično videli mrtve crnce, dakle, u odbrani, jel? Dakle, nije to samo vojska Albanije i OVK? Znači, i plaćenici iz raznih zemalja, pa konkretno, ja mogu sad, ali rekao ste da ćete i druga da uključite, baš smo crnce iz Sierra Leone, tu pronašli, odnosno, koga je... Pre naše jedinice, tu su izišle naše specijalne jedinice da pripomognu graničarima da spreče taj prodor. Je li to uočeno da su te njihove posebne specijalne jedinice napale naše momke na graničare? I prva 4-5 dana su bile žestoke borbe, tu je naša vojna policija iz Beograda, par mojih drugara, među njima kapetan Košanin je poginuo, 63. iz Niša, 72. iz Pančeva, i tako dalje. Znači, to je bilo dosta gubitak i na našoj strani. I to i oficira i podoficira i vojnika. Ali nisu uspjeli da ostvare cilj. Kasnije je naša jedinica uvedena u borbu i držala tu liniju do povlačenja tamo do 14. odnosno 12. juna. I nismo ni popustili ni metra. Ni metra. Sve to, u jednom momentu je stigao poziv i rekli su da su ugrožene porodice, deca. Šta se desilo od tog momenta? Dakle, vama prilaze i dobijate vest? Pa dobijemo vest da treba da idemo njima u pomoć dole. I ono samim tim saznanje da su to bukvalno deca, odnosno tada ljudi već. Ja sam ti rekao prvi put koji tada kao da 40 godina imaju, kao sad vam oni što su po pameti i po ponašanju i po svemu. Zaista mi smo bez reći, ja sam, onda sam na ljudima... Rekli su ko se boji, bolje da ne polazi. Jeste. Koliko njih je odustalo? Pa niko, zaista niko nije. I onda mi smo se spremili, to je bilo veliki petak, i umeđu vremenu tu se poiskupljala još jedinica dobrovoljaca, prišli su nam Rusi dobrovoljci, oni su lično sa mnom i došli. Otprilike, ja ne znam sad tačno cifra, ali mislim između 20 i 30 ljudi isto i oni. I oni su isto samopozdanje su nam doneli. I to je, krenuli smo otprilike sa tog severa Kosova, neko iz Leskovca, neko... Sa svih strana ti bukvalno krenulo i krenuto je to ujutru. Je bilo, stigli smo na put, sa puta u junik oko 5, pola 5, ne znam nija sad tačno, nismo ni imali sad. I zaista je bila jedna mučna atmosfera, niti ko s kim pričao, niti jednostavno razmišljanje, da su ljudi razmišljali o kući ili o borbi, ili to je zaista... Ali jedan deo ljudi zaista znao gde ide i kakva je muka bukvalno na Košarama i jednostavno zaista se bili ti mladi momci. Protiv koga ste se borili? Jeste bili svesni? Jesmo, zaista je, pošto je ipak tu nas 70% bilo iskusni ljudi iz nekih drugih ratova, da ne pominjemo sad, ali to zaista je iskusni. I kada su nam rekli, inače su nama već rekli pojedinim ljudima šta je to bilo i kako je, mi smo onda došli u Junik, to smo brzo, na brzinu smo istovarili te stvari, tamo imamo pola, nađene su te deće da se bude baza, to je 10 ujutru. I tu nas je sačekao lično general Živanović sadašnji, a inače pukovnik tada po činu. Njen je tad čovjek bio komandant, sad ne znam, Dule bolje zna kapetan, tačno njegovu celu komandnu odgovornost. I on je nama dao uputstvo, među vremenu drugi oficira je bilo tamo vamo gdje su nam dali, gdje da krenemo, mi smo krenuli gore. I u sve najveći je bio problem ko će da ostane. Sad svakoga god podate, nemoj mene, neće ja da ostanem, neće ja iako. Ipak jedna trećina baš i nije bila spremna u tom momentu da se popenje gore na tu... Ali idu, hoće da. Da, pa evo sa mnom je bio bukvalno jedan moj žila, neće da pričam prezime. Tada je on imao 47 godina, moje majke godište je bio. 46. godište, 47. čovjek.
Znači, on izašao na košar i za mene, iako me noga je bila ogromna i naduvena, znači nije odustao, pa imaju neki drugi moji borci, Zoran i ovo. I jednostavno je bio najveći problem, a neko mora da ostane tu u bazi, ne da bude zbog ranjena, zbog poginulog, zbog suve opreme. I tako da smo se bukvalno popeli gore i dok sve to bilo mučnina, dok nismo sreli mlade vojnike, jedno delenje smo sreli s desne strane, jedno s leve, tu smo s njima stupili u kontakt, u veđu vremenu smo podobijali upustvo od njih, to je najbitnije sa terena, sve ovo lepo i dobili smo mi tamo neke karte, ali umeđu vremenom mi smo došli tu, sad njih smo se govorili i onda smo krenuli dalje i to počelo pričati. Slobodane, koliko si imao godine tada? Pa, ja sam 19. godinu napunio na Karavli. Na Karavli? Da, pošto sam bio tamo nekoliko mjeseci kao ispomoći. 125. motorizovane, bili smo jedan vod odelenje, u stvari tamo nas je već čekalo drugo odelenje, znači jedan vod iz naše čete je bio tamo kao ispomoć i 19. godinu sam napunio baš na Karavli. Kako, kog datuma si napunio 19. godinu? 10. novembra. Sa kim si proslavio to? Nisu. Obeležili na Karavli? Da. Samo si ti toga bio svestan? Da. Kada puniš 19 godina, realno čovjek i ne zna šta će od života. Ali granica i država u opasnosti, to je negde, kako bi ti rekla, previsoka svest za nekoga tako mladog. Jesi ti, kada bi ti neko sada vratio vreme, ili tvojoj deci, sinu sa 18 ili tek navršenih 19 godina, kada bi rekao idi brani granicu, sa druge strane je kompletna vojska Albanije, teroristi OVK, šume su pune zaseda i napadaju nas iz vazduha, NATO snage, da li bi se ponovio ili bi pobjegao? Nemoj si. Pa verovatno da. Je li to previše za nekoga koji ima 19 godina? Pa. Ko te pita? Znate šta? Evo sad ću vam ispričati jednu priču. Da li smo bili svesni ili nismo, kada smo kretali iz Valjeva, pošto sam ja iz Valjeva otišao na Kosovo, da li je to bila neka poluuzbuna, ne mogu da se setim koji je datum bio, te noći svi smo bili raspoređeni po grupama, Kosovska Mitrovica, Priština, Prizren i tako dalje, postrojili smo se po pisti, znači po grupama. Rečeno nam je da kako koja grupa bude bila prozvana, uputi se ka vozilima i dalje nastavi ka pravcu koji je bio određen. Svaka grupa je spontano krenula da peva neku pesmu rodoljubivu, znači bez ikakvog dogovora, bez ikakve pripreme. Komandant je u tom momentu vikao na mikrofon da se smirimo, da idemo u najvećoj tišini, međutim, ponavljam kako je koja grupa polazila, tako je pevala svoju pesmu. Si sećaš koje su pesme bile? Pa, Marš na Drinu i tako to, naše standardne neke pesme. Kada smo stigli u Prištinu, sa nama su bili komandiri iz Valjeva, dopratili su nas do Prištine, kada smo se rastajali, plakali su. Rekli su da takvu generaciju nikad nisu imali. I eto, mislim, to je jedan vid herojstva. Ko ti je tog dana bio najbolji drug? Tog dana. Svi. Svi. Svi za jedno. Koliko si imao godina? 21. Ko ti je bio najbolji drug? Najbolji drug? Pa svi smo bili najbolji, realno. Znači, ne mogu sad, nijednog ne bi mogao da odvojim, da kažem, ovaj mi je bio najbolji drug. Zato što smo imali, na primjer, na jedan položaj smo nekih 15 dana, pa onda nas par prebace na drugi položaj, tako da svi smo bili. Ono što kada nismo svesti gde smo bili. Pamtiš imena?
Da. Mislim, ne bi sad, ali i u kontaktu smo dosta sa njima sad. Isto pitanje za tebe. U stvari ne isto. Od 2000. godine, kada je praktično zabranjeno da se pominje to što ste uradili, kako si se osjećao kada su veličali sve ostale vojske, kada se govorilo o drugim podvizima, kako si osjećao celu tu tvoju grupu i sve vas kao jedno društvo koje je zabranjeno za javnost? Da se ne bi naljutila američka ambasada ili da se ne bi zamerili NATO? Pa, realno nismo imali nikakva prava. Realno. Znači, eto, sad ću vam reći iskreno, eto, ja ne znam da li se uopšte to spominjalo do 2010. i 11. Znači, redak je slučaj. Nismo ni bili, da kažem, nešto organizovano kao sad. Sad imamo i na Face, da kažem, svoju grupu i na Viber, tako da se dopisujemo non stop. Tad je bila ono tišina. Baš, bukvalno tišina. U tom periodu se po vojsci pričalo da onaj koji se borio protiv NATO-a ne treba da radi za vojsku. Da. Je li istina? Istina. Ja neću da kažem ime mog drugara, sad je, mada bi mogu, penzije, koji me nazvao u jednom trenutku i kaže, hoćeš da se krstiš levom ili desnom rukom? Rekao, šta je bilo? Stef mu je nadimio, nebitno, možda gleda ovo. Rekao, šta je bilo? Kaže, evo, papir držim ispred sebe u nekih, ako sam dobro zapamtio, 9 tačaka, među kojima je jedna od tačaka bilo ko od starešina, pričamo o starešinskom kadru, ko je ratovao protiv NATO pakta, neće uskoro moći da radi u vojsci. Rekao, šališ se. Između ostalog, ko nije završio sve vojne škole, ovamo, i jedna od tih tačaka je koja je ratovao protiv NATO pakta. A u to vreme, te godine ili pre toga je u Bugarskoj bila isto neka frka, mada oni su u NATO paktu, gde na brzu ruku preko noći 2000-3000 oficira podoficira penzionisanom, višak u vojsci. I tako dalje. Kod nas je bila druga situacija i nismo mogli da verujemo šta se događa. Tako da ovo pitanje, znači evo šta se događa, 2000-te su momci izišli iz vojske, skinuli se i tako dalje, neko se ženio, neko otišao u inostranstvo, neko, što kaže ovi Crnogorci, svako se u svom jadu zabavio, bori se svako da ostane na ovoj planeti i ovoj državi u kojoj su uvijek neki problemi i nikad ne može pravda da ispliva na površinu. Ja sam ostao u vojsci i, znate kako je, nakon povlačenja sa Kosova i Metohije nas su odmah gurnuli istu tu jedinicu, recimo Pećkog garnizona i ostale, na administrativnu liniju prema Kosova i Metohije. I tamo, znači, ostalo se do 2010. negdje, dok to nije preuzela, čini mi se, ne znam, tačno godinu. Ja sam umeđu vremenu 2002. dobio prekomandu za Beograd, pošto mi se supruga porodila i tako dalje. Možda, verovatno, ne bi nikad ni dobio da se to nije dogodilo, a vi spominuli ste Bristol malo pre. To sam imao par navrata, tamo sam živio sa suprugom. Ali hoću da kažem taj odnos... U 16. rata sa bliznakinjama. Da, da, da. Ali hoću da kažem odnos države prema tom oficirskom, podoficirskom kadru uopšte vojsci je bio, znači, katastrofa. Počeli su da se tope. To je period pretapanja oružja. Sva tehnika koja je upotrebljena u odbrani države, a imali veće časti od odbrani države, je, znači, ili u Smederevskoj... U Smederevu ili negdje, čuo sam, Češku ili Slovačku, da je teren da se to istopi. Takva je vlast bila, znači nije smelo da se čuje za herojsku borbu ovih momaka za odbranu zemlje. Nije se smelo čuti možda ni za gospođu Lozanku i za njenog sina i 108 takvih sinova, dok se nije... Ne znam kako, na volšeban način 2015. 16. počela ta priča, ko je to pokrenuo i hvala Bogu što je pokrenuo da bi se mi opet sastali i ove društvene mreže su doprinele tome. Ali mi nismo znali, ja znam da imam vojnika u Subotici, nema ga na društvenoj mreži, jedino da idem ciljano da ga tražim. Koleva u Dimitrovgrad da ga tražim tamo, primjer radi i slično tako vojnici, znači i to se pokrenulo i mi se nadamo, sad možda je to finiš emisije, što bi trebalo reći, ali ja se nadam da će napokon neko shvatiti herojsko delo tih momaka i na Košarama i na Paštriku, a samo da vam kažem, žestoke su se borbe u to vreme. A jedan vojnik, moj drugar, a vojnik u to vreme u Kragujevcu, Goran Barun i Dača Beganović, znate šta rade svakodnevno? Iz one knjige Heroji i otadžbine, kako se zove knjiga, beše, imam ja, izvlače svakodnevno imena i prezimena i fotografije poginulih
oficira, podoficira, vojnika i policajaca na Kosovo i Metohiji. Okolnosti pogibije i datum. Recimo, juče je poginulo preko njih 15 raznim lokacijama po Kosovo i Metohiji. I znate koji je to za mladi organizam, ljudi su 40 godina, imaju svoje porodice i tako dalje, znači kad gleda i čita o tome, znači to vremenom, ko uđe u tu priču, postaje opterećenje i čovjek nije ono što je nekad bio. Koliko god bio siguran u sebe, ipak ima svaku tačku pucanja i tako dalje. Ali i, kad spominjem tu tačku pucanja, mi smo imali, ova priča, koliko je hvalimo da je pokrenuta, vratila je sećanja mnogim borcima iz tog perioda, pa i u posljednjih godinu i pol dana, preko 20 boraca na celoj teritoriji, a niko to ne priča, diglo ruku na sebe. I kad pokrenemo priču zbog čega, vidimo da se svi lečili od posttraumatskog stresnog poremećaja, znači od poremećaja uzrokovanom ratnim dejstvima, a niko o tome ne vodi računa. Pogotovo po tim manjim sredinama. I kad podigne ruku, onda svi smo znali da nešto nije bilo u redu sa njim, a niko nije htio da pomogne. Slobodane, jedno je napad iz vazduha, sirena i grupisanje u skloništima. Sasvim druga priča je biti u kasarni, a treća priča je mrak u šumi. Kako ste provodili te dane? Znači, bitka kao bitka, cijela Srbija, na žalost ili na sreću, nema nikakvo saznanje osim sa filmova. Vi ste bili deca, ali zaista ste bili deca. I po svim današnjim standardima, momci od 19 i 20 godina su ili u teretani, ili u kafiću, ili su na fakultetu. Vi ste bili u mraku, u šumu. Pa dobro. Nijedan rat nije lep. Nijedan rat nije lak. Sve je to normalno. Šta je tu slobodno nenormalno? U stvari nenormalno, ali u tom momentu smo se našli tamo gde smo se našli. Kako smo to prihvatili, ne znam, ali prihvatili smo, bili svesni i nesvesni, ali prihvatili smo stanje, činjenicu da je to to i tu smo gde smo, idemo dalje do završetka rata, idemo kući. Da vam kažem. Nismo imali nazad, izvinite. Nismo imali nazad. Mislim, ja sam imao 21 godinu. Što, nemamo gde. Tu smo gde smo i ipak, ajde reći ovo, nama je mnogo bilo lakše koji smo bili od prvog dana dole. Zašto? Pa zato što smo posle, da kažem, nekih mesec dana već imali neki teren. Već smo se i uklopili nekako. To je već godinu dana prošlo. Navikne se čovjek na to. Jednostavno. E sad... Na šta se navikne? Navikne se na mesto, na život. Takav život, jednostavno. Mislim, sad je smešno. Na Košare, kad smo bili, nama je bilo čisto nekad izrezanje, smejanje. Zaboravi čovjek gde je uopšte. Tako najizipirio. Mi smo većina izišli iz kasarne Pećke još u aprilu, maju mesecu 98. Da. I samo se povremeno neko vraćao da se okupa, da nešto odradi i na terenu. Znači mi smo, da kažem, bili iza tih karavula po granici prema Albaniji u slučaju da neko napadne da intervenišemo. I to se dogodilo 9. maja. I nosno smo bili u terenskim uslovima. Imamo nekog na vezi. Dobar dan. Halo. Zvala je majka ubijenog vojnika, poginulog vojnika sa Košara i odustala je od uključenja. Da li te žene koje prolaze kroz isto, kroz šta ste vi prošli, prolazite i dan danas, da li vam se javljaju, da li je moguće da bude lakše ili teže ako se čujete sa nekim iz iste muke? Bila i na fejsu smo, što kaže on, i danas, to je ova kost od Tibora Cerne. I sad ovih dana mi se javila jedna majka iz Kragujevca. Inače, ovako, svako svoju tugu nosi na svoj način. Ali im je nekako lakše... Ali, ne znam, meni je lakše da ja makar na papir ispišem. I onih ranije, od 2000. godine, kad je bilo. Ja sam prvo pisala Slobodanu Miloševiću kad je bio. Jednostavno od 8. oktobra, on je 30. septembra poginuo. Ja sam 8. oktobra bila u komandi Niškog korpusa po neke papire njegove i ostalo i odmah sam nastavila neku svoju borbu. Jednostavno, tako mi je bilo najlakše da preživim, a opet i druge dvoje dece koje imam da nekako sačuvam od svega toga. I to sam radila svo vreme, prvo protiv generala, pa jednog, pa drugog, pa onda kad je to sve odbijeno, normalno vojni sud je onda bio,
onda sam počela da pišem i ovo ostalo. Onda sam saznala, umeđu vremenu dobila kasetu njegovog ubistva, zapravo njihovog ubistva 30. septembra, gde Agim Ramadani sa svojom vojskom. Ja mislim da je u stvari da je zvanično i počeo rat sa njima. Jednostavno do tada je bilo upada direktno i većih grupa i sa oružjem i ono da prešvercuju, ali tada su oni organizovali zasedu i čekali ih dok ne dođu, pa ko dođe, ukoliko, znači u toku noći su se ubacili na našu teritoriju u pomoć OEPS-a, to svi kažu ovi koji su bili na granična područja, i čekali su tu i bilo ih je blizu 40, tako podeljeni s jedne strane i s druge strane puta. I tako da mogu snimali su sve od ujutro od 7 sati kako je se razdanilo, oni su snimali, lepo piše na snimku 1998. godine i do kraja godine. Ja sam tu kasetu dobila 2007. godine i od tada sam opet i dalje pisala i predsedniku i premijeru, kako se ko menjao, i još ministrima nadležnim i sve. Pa znala sam da to sigurno do njih neće da dođe u ono vreme. Ali opet na neki način bilo mi je lakše da napišem i da idem dalje. Gde je dalje i šta je cilj pisanja? Gde je dalje, to jednostavno bio mi je cilj da jednog dana dođe do suda. Do suda. Sud je odbio... A na sudu čeka pravda. Sud je, prvo je bilo, tužilaštvo je podiglo optužnicu, 2009. godine, krajem jula, tako. I predalo, u septembru je predalo sudiji i sudija je to držao godinu dana kod sebe. Nemamo nekoga na vezi. Dobar dan. Halo, jeste, čujemo? U programu ste, izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Htela bih da pozdravim sve u studiju, ja sam 80 godina, izbjegli sam iz Hrvatske. Meni je toliko teško kad vidim te naše heroje. Ja sam jedinicu ćerku samo ostavila, moja supruga od Knina. Ali sve što smo ovo doživjeli, samo možemo da zahvalimo Gadu Miloševiću i Tuđmanu koji nas je unesrećio, naše drage ljude, te koje gledam. Ja sam vojno lice bila, završila vojnu školu 56. Bila sam najbolji učenik, od Broda dobila medalju. I kad sada vas gledam, mene to potriše, ja sam 80 godina, moja ćerka ostala pokopana u Zadru. I mene duša boli kad vidim sve vas, samo sam želela da vas pozdravim, jer sam toliko uzbuđena, teško sam bolesna. A mučili smo se sa Kosova, narod koji je ginuo i narod iz Hrvatske, sve su nas upropastili, Milošević i njegova banda oko njega i oni koji su došli posle njega. Sada samo možemo da zahvalimo ovog Vučiću, neka mu Bog da zdravlja, da pomogne koliko može. Hvala vam što ste se javili. Hvala vam. Pozdravljam, razumite me, duša me boli, sve vas ljubim. Hvala vam. Hvala vam, hvala vam što ste se javili. Ljutnja postoji, postojeće prema bilo kome koji je u tom momentu bio na vlasti, ono što je zaista poniženje i ono što je usledilo po povratku sa Kosova. 16 kvadrata sa ženom i sa dvoje dece, sa ženom koja je pritom radila na VMA. Vi ste drugovi iz detinjstva. Da. Ali pričao sam par puta o tome, pa da ne bilo supruzi, ali... I deci, o time mislim. Takav je dogovor između nas, ako budem, da ne pričam. Nego, hteo bih da pozdravim majku koja se javila, pošto sam ja isto iz Krajine, dole rođen sam u Zadru, dole sam bio 4 godine na ratištu, pa znam. Ja sam sve to što je posle narod prošao sa Kosova i Metohije, u raznim pogromima, prošao 95. u Oluvi. Tako da sam 2 puta to doživao i znam x slučajeva gde su majke ostale bez sinova, evo ona, ako sam dobro čuo, gospođu bez čerke, nisam dobro čuo, jel jeste bez čerke? Jeste. Da. Tako da, takva je sudbina srpskog naroda, a u to vreme 99. odnosno to je bila Jugoslavija. Tako da, pojedinci pokušavaju to da dignu na nivo srpstva. To je bila vojska Jugoslavije i ja mogu da pohvalim, znači među nama je tamo bilo i vojnika raznih naroda, nacionalnosti. Ako pričamo o dobrovoljačkom tom delu koji su nas pojačavali na prvoj liniji,
Znači, ja skidam kapu, što se kaže, pogotovo Mađarima. Znači, takav entuzijazam u odbrani države, ja sam to doživio u Hrvatskoj i u Bosni, a pogotovo sam nekako doživio kod mene od 22 dobrovoljaca na taj položaj kod Karaule jedne, Mitar Vojinović kod Đakovice, 7 ili 8 Mađara došlo. I to sve ljudi 40 i nešta godina. Čak jedan, ajmo ga reći sad pokojni, je Čiča, imao preko 60. Kaže, što bi mlada deca od 19 godina ginula, bolje da ja poginem. I tako dalje. Tako da to, ta prijateljstva koje se ostalo među njima i kad ležite se pored nekoga u snegu od metar i po i ne znate da li će pogoditi granat ili snajper njega ili vas, to su priče koje, ono, nisu floskule, nego to je baš, kako se kaže, prijateljstvo do groba. Da. I tako dalje. A te razne sudbine, eto, ja sam 8 godina bio u Bristolu, negovan, ako krenemo sa ove strane, dečko je ranjen u obe ruke. U obe ruke, znači 11. maja, je li tako već? Da, 11. 11. minobacačka granata ga je u obe ruke pogodila i dečko sad nalazi za život, radi keramiku. Znači, bolje nego bilo koji profesionalac. Sveta, evo, obe ruke je ostavio dole na Kosovo i Metohiji za ovu državu, tako dalje. Sloba, sticajem okolnosti, na tom položaju gde je on bio, znači, sve jedinice koje su išle na Košare morale su kroz njegove ruke da prođu. Znači, a ko ode gore pa pogine ili bude ranjen, on ih je dole primao i posle zvao te starešine da distribuišu. Šta se on nagledao, samo on zna. Zato je malo pravi pustio suzu. Negovane, dakle, u kom momentu si bio ranjen i molim te, za sve one koji gube nadu i koji dižu ruku danas na sebe, a sve veći broj samoubistava kao posljedica postratnog sindroma, kako onda ti nastavljaš da radiš? Nastavljaš da živiš od tih ruku koje si dao praktično za Kosovo, za Srbiju? Da vam kažem iskreno, na prvo mesto porodica, po meni. Znači, to mi daje snagu, eto, da živim dalje i da se borim to. Ja samo mogu da vam kažem nešto, eto, mene je država tužila 2006. Zašto? Zato što sam dobio kao nezaposleno lice. Od 2006. do 2009. ja sam morao da vratim pare, da ne spominjem cifru. Koje pare? Tužio sam se, na kraju sam vratio nešto malo. Ne. Čekaj. Zašto te je država tužila? Država me tužila, oni su ukinuli pravo 2006. kao nezaposleno lice. Da primaš neki iznos? Da, ja sam dobio kao nezaposleno lice. Niko mene nije obavestio o tome. Sve što su mi tražili papirologiju, ja sam nosio tamo. 2009. mi je došlo da vratimo 2006. Normalno, tad su se promenili tamo gde nosite papire. I onda sam se tužio i na kraju sam vratio samo za 3 meseca. Zadnjih 3 meseca. Čekaj, ti si se pojavio na sudu? Ne, nisam išao na sudu uopšte. Zašto nisi išao na sud? Koji sudija bi tebe pogledao u oči i rekao, momak... Nismo imali pravo tada. Znate ko je tad bio... To je realno, mislim, na 1000 vrata sam kucao. Jednostavno kao da nas ne poznaje. Eto, realno. Kao? Kao da nas niko ne poznaje. Znači, ne možeš reći, ja sam bio na Košari, jednostavno, ne. Tako je bilo, da. Zato što ne znaju šta se desilo na Košarama, ne znaju ni šta su Košare, selo, kasarne, ne znaju ništa. Niko nije ni znao za Košare dok nije počelo da se, eto, neke emisije, onda smo snimali, ono, Ožici, Rata i to. Onda, tek se tad, ono, da kažem, pokrenula cela priča i to. Tu je možda Happy dobio najveće poverenje među ljudima. Najteži trenutak, definitivno, najveća uvreda je bio ovaj povraćaj novca koji je dobio kao nezaposleno lice čovjek koji su obe ruke ranjene. Upravo u odbrani ove Srbije ili Jugoslavije, potpuno je nebitno, u odbrani ovog naroda. Vi ste ostali bez obe šake, bez obe ruke. Kada bi vas neko sada pitao zašto, jeste pitali nekada to sebe? Pa nisam, tada je to tako bilo i jednostavno imao sam neki cilj sa tim svojim ljudima. Svaki život ima i svako vreme ima svoje vreme i tako i ovo isto. Tada je to bilo tako i verovatno sam ja mogao da se izvučem, sigurno, ali
nisam, jednostavno. Neka učinica, kad odem sad i nisam ranjen ili, nažalost, poginulo ili bilo šta, neka druga akcija ode, pa kad se vratimo ponovno na košare, onda umeđu vremena možda i neko može dođe da vas zameni, a nekako joj daći da sretnem opet onoga koji je tamo i to je sve jednostavno. To su ta drugačija. Dakle, vas su zvali da branite neke ljude i da tamo ima i dece. Danas kada se kaže među mladim ljudima u Srbiji dobrovoljac, ljudi pomisle na neke nacionaliste, paravojne formacije. Vi ste samo čuli da su deca u nevolji. I vojska vam je najotvorenije rekla ko se boji, nemojte da polazi. Niko nije rekao da neće. Vi ste otišli samo sa tom idejom da su tamo neka deca. Da, da, definitivno. Dobro izbor granica, naravno, zbog Srbije. Ipak mi svi volimo Srbiju. Tada, jednostavno, to je nešto, ima nešto jače. Neka aura, jednostavno, aura, kako se sad kaže, jednostavno vas vodi. Mi kad smo došli dole, jeste zaista prvo, to je bilo stvarno, kad se rekli da su to mladi vojnici i to je bez pogovora, svi su zaista krenuli. I mi dok se nismo sredi sa njima gore na košarama, jednostavno to je stalno bilo, ajde, izdrži. I ako svi nismo baš ni fizički ni spremni, ja nisam tad ni bio star čovjek, 29 godina, sam imao 29,5 godina. I otišli da branite one od 19. Da. Pa eto, nekako to je spoj sa te i mladosti i ipak tog iskustva. A nama je naravno mnogo značilo sve ovo lepo, kad nam vam kaže Živanović general, dole to ovako, ona drugi oficir kaže, ljudi sve to, oni daju prave podatke i parametre, ali ipak kad sretnete njega na samom tom delu, njih 5-6 na jednom mjestu, 5-6 na drugom, 5-6, i vidite onda koja je ta količina njihove srca i onda jednostavno ne daje vam vaše srce da se vratite nazad. Sad, bilo je ljudi koji, ja se priplašio kad se krenuo, tu nema šta, ne može, ne postoji čovjek koji se ne plaši, to samo može ljudi pričaju. Ja znam iz nekih drugih ratova, isto je, svaka je priča pred bitku, svaka pred akciju, pred svakom isto, srce kuca, svima je nos, oči, svima to isto radi kako je Bogu redio. A na šta se misli? Pa jednostavno, kad pođete, svak moja se plaši. Ja, ono što se nije džabe dokazano da ljudi koji nemaju bol 10 godina radnije umiru zato što jednostavno nema to upozorenje, nema tako i sam strah. Jednostavno te ono pominje da se zaustaviš ne da neko mjesto da razmisliš dobro, da vidiš da ovo da ono i mi jesmo sve dok toga dok nismo njih sredi. Zaista to je bilo i ona sama oprema i ono je mučno i dok nismo izašli ipak je to, jer on lepo je mlad momak rekao, kad su oni bili tu, ipak se naviknu to. A sad zamislite, evo, baš ovog mog Žila koji je bio samo na košarama, pa koji je za 10 dana otišao na Paštri. Sad zamislite, slušte suprotnosti gore na toj šef Mahali, to je ovaj ona poljana, tu ta kuća gde su i gore prema Paštri, dole bolje zna, verovatno. Isprašao me ovde čovjek u tu neku i tamo je pakao bio i ne daj Boži, tamo izgleda strašno. I sad to je to kad se privikne, što hoće da kažete. Kad kažete pakao, kako to zaista izgleda? Pa to ne može da se opiše. To jednostavno ne može da se opiše. Kad mi dođemo, kad smo došli tada na blizu tamo gore, vidite, gde je počelo malo ozbiljnije to da se, dok nismo došli, jednom prošli smo tu školu i tamo vamo i umeđu vremena već se to čuju, pucnjevi čuju, dokle je onako, i avioni non stop su zove leteli. U jednom momentu, kad je krenuo jedan njihov, jedan deo sam njihov napada i kad su krenuli ti zabrađeni, njihovi timu džahedini, plaćenici i njihovi, na kraju treba u jednom slučaju to da lupaju, da galame, to vam se naježi koža da je to nevjerovatno. I to sve traje dok ne opali primetak. Kad opali primetak, i bitno je s kim si, da on zna taj koji je sa strane, da vas neće ostaviti. I oni su ljudi od krvi i mesa. Ja sa mojim ljudima, tim koji su bili malo neiskusni, objasnim, lepo dođem, pokažem, poštidim ga za nos. Šta je ovo nos, šta je ovo oko? Znači i ta isto ima nos, ima isto oko. Ne može niko da dođe da te uhvati za nos. Znači i on ima srce, to mora dođe do tebe. Niko nije toliko ja, kao onim kibord, i on je američki. Tako da dok sve ne krene prva ta, i tako i bilo isto. A kad krene prvi metak? To zaista sad, onda stvarno više poslije evoluirano timova i onda ti ljudi koji su jedni pred drugi, koji znaju, ako je onaj otišao 10 metra ili 15 da pretrči ili ako će izviđanje, znači, ovi svi mogu da izgine, on ovo što mora da zna da će oni da ostanu tu da mu čuje leđe. Tu nema razmišljanja ni kompromisa, joj da će ga zateći nazad kad se vratim. To je kraj. Znači, u tome se stvara to poverenje i to je ono što je dečko bio tamo, znači on je bio tu, on je bio tu i kad
ti ostaviš nekog i odeš, recimo ostavimo, odemo do Junika po snabdevanje, šta je, ti se vratite, oni čekaju tu. I to nema, samo mogu svi da izginu i gotovo. E, to je ono što oni nisu imali tamo i to je njihovo je bukvalno po drugim i stranim i podacima i njihovim, naravno, ja mislim da je to general Božeda Delić izneo i on čovjek odbrani Miloševića, predsjednika, kad je bio u Hagu, da su recimo, mi smo njima skroz eliminisali 131. brigadu, 132. i 133. i od tih su oni spremljeni na njihova ta atlantska, takozvana brigada, oni baš nešto mnogo nisu ni pustali, zato što su to njihovi miljenici bili i plaćenici, ali bilo je zaista strašno mnogo ti snajperista, onda tih ti muđahedina koji su bili po Afganistanu, čudi me, ne daj Bože, koga su dohvatili, ko nije, oni nisu imali sreće da se vrate živi kao pojedini kod nas, kad ih zarobiš i kad se vrate, dosta njih se vratilo kući, kao između ostalog i 2000, to sam čitao zadnji put kad smo gostovali u ja i Dule, na Happy, pa su na onom glavnim e-mailovima što su slali, kao pa to su bili sve civili, pa kako nađeš 2000 uniformi sa svim tim iz Klečke, znači ti su ipak otišli kući i opet se nekako išli zlodjela i opet sa njim sa svojim porodicama. Znaš, i ubeđen sam da ne bi se niko vratio ti 2000 što je zarobljeno, teško da bi se možda vratio 10-15. E, to je ono što je držalo to, negdje 4-5, a to je ovo djecu držalo tada, odnosno velike ljude. Oni jednostavno su se držali sami po sebi, njima je samo trebao neki iole vođe da znaju da je tu tipa Dula, tipa evo ljudi ovdje koji su bili, ja njihove još sad te oficire i podoficire, ne znam lično po imenu, znamo se sad ovako, nego i kad oni znaju da nisu izdati, nema problema, Tirana ili već negdje gdje su dobili zadatak, fizički su sposobni bili, samo im psiha trebala. Da vam kažem, ako imaju pravo. Mi smo čekali najviše Amerikance, ja znam, kad vidimo od vojnika do vojnika. Mi ste priželjkivali da ih vidite na tlu. Dakle, taj fenomen, Slobodane, molim vas, razlika između morala u napadačima, bez obzira da li je albanska vojska, da li su iz legije stranaca, oni koji to rade za novac, i vas, petorica, na jednom mestu, koja je razlika, kako se to osjeti, kako se to vidi? Pa, znate šta, motiv je mnogo jači kada se branite, znači nešto vaše ne date. On je došao tu za pare, da li hoće ili neće, probaće, krenuće, vratit će se i to je to. Ko zna da li je on bio ili nije bio. On je novac uzeo. Drugo, bilo je tu mnogo... Jel može to da se radi za platu? Pa vidite da ima plaćenika je sve više i više danas. Imate silne škole za obuku plaćenika i ovo i ono. Tako da, pod veom nekih drugih stvari. Slobodane, imamo jedno pitanje za tebe od žene koja se javlja. Dobar dan. Dobar dan. Poštovanje, izvolite. E, ja sam majka poginulog borca na Čakovčara. E, zamolila bi... Ne čujem vas. Samo vi pričajte, mi vas jako dobro čujemo. Recite. Pitam ovoga dečaka što je primio ranjene. Da li je primio i moga sina pokojnog? I zna li išta o Kisti Aleksandru? Možete ponovite prezime, molim vas. Kisin Aleksandar. Poginuo je ranjenje na koti 601 na Košarama. Kog datuma je ranjen? Da li se sećate datuma? Ja mislim da je bio Veliki petak. To je 9. Na današnji dan. Današnji dan. Pošto ja sam to od majora pokojnog Zorana Zvonića čula, da je moj Aleksandar popeo na nekom glosu 601 i da je ranjen, da ga je provodio snajperista. A gospođo, jeste vi iz Bugojne? Jesam, ja sam iz Bugojne, moj Aleksandar iz Bugojne. A znamo, on je bio dobrovoljac gore Isova? Jesam, dobrovoljac iz Bačke Palanke. On je se dobrovoljno javio i otišao iz Bačka Palanka je poslala. Ja se molim sine po Boga. Ako išta znaš, kad je moj Aleksandar bio ranjen, da li je išta govorio? Ste poznavali tog momka? Pa ovako, bilo je puno ljudi. Ja sam sa mojom grupom bio u tom
to vreme na Jasiću, improvizovana karaula, letnja karaula, mesto, selo, šta li je Jasić. E sad, tu su prolazile grupe, mi smo bili zaduženi za taj deo, kad je bio prvi udar, naravno tu su bili graničari, onda smo mi odatle sa tog položaja krenuli do Smatračnice i dalje. Znači, ja nisam bio direktno zadužen za prijem ranjenika ili ne znam čega, ali... Ste poznavali tog momka, znate da... Znam cijelu priču, ali momka, možda sam se susretao sa njim, jer kod mene je bilo dobrovoljaca, pa kad je puklo to na Košarama, oni su tražili iz rajona Karavule Mitar Vojinović da idu na Košare, jer u suštini su kao i došli da se bore. E sad taj, ne taj, nego... Kisin Aleksandar je bio, koliko ja znam, i pratio sam i na Paštriku, i kad su tamo na Paštriku odradili neku akciju, posle jedna grupa dobrovoljaca, možda Sveta zna, je išla na Košare gore. I on spominje, gospodja spominje žunu. To je jutro, 10. Da, ja mislim da njegovo telo ostalo gore. Ja mislim da nisam saslušao do kraja. Sahranjen, ipak. Gospodja, da li ste na vezi? Jesam. Da li je sahranjen ili je ostao na... Moj Aleksandar zamešen kući i sahranjen je ovde u Gajdobri. Da, da. Ali okolnosti pogibije, ne znate, znači. Ne zna okolnosti i da li je nešto govorio u periodu dok je bio ranjen presmrt? Pa nažalost, pokojni Žunja, eto, mi smo zaista bili i ratni drugovi i sve, ali eto, baš, nažalost... Poznavali ste. Evo, da prekinem ja, starešina koji je bio možda uz vašeg pokojnog sina je, nažalost, preminuo pre godinu, dve dana. Moj super prijatelj, inače, i veliki heroj, ratnik. Ne možemo sve detalje da kažem, ne znam. O čemu uopšte pričate privatno dok ste u takvim situacijama? Pa nema tad mnogo, tad više se priča o kući. Jednostavno dok ne sjedne ta zaista moja osjećaja, jednostavno mi nismo izašli do same... Jel pričao o kući? Da do same granice dok ne izađete, dok nismo izašli, ništa nismo, zaista niko ništa nije pričao. Ono moment da sjećam se iz Mladenovca, bukvalno, to je to, mi smo izašli na tu... jednu poziciju i to je sada ta pin staza i tu stoji taj kamen i sad s naše strane su ogromne jele i ti borovi već dole zna bolje konfiguracije, meni sve to i dalje malo pomuđa, a sa njihove strane ima kao presečeno, to su manji neke hrastinje. I onda ovaj stade kaže, draga mama, ja sam ti prvi došao na zapad i onda pređe nogom na Albaniju, mama, ne sviđa mi se Albanija, hoće da se vrati, primjer radi, to su, hoće vam kažem, u samo jeku ti borbi, u jeku svega toga, eto, ima i vremena i za to da se, a to je ono čisto da se opuste ljudi, ne u smislu da ne ratuju, nego da u mozgu malo popusti ta, jer to je zaista kao u zid udarate glavom, to je nevjerovatna presija, posebno ako neki mlad čovjek pogine pred vas ili bude ranjen, to ne zna se šta je. Kada pogine jedan vojnik, dvojica moraju da ga spustaju, jer to su visine od 1200 do 1800 metara nadmorske visine. Mi kad smo krenuli gore, mi smo krenuli u košuljama, misleći da ćemo to da odradimo u akciju i onda će to neko da drži umjesto nas, ono, kad smo krenuli da nakon dan i pol, kad su graničari, nisu mogli držati taj nalet. Međutim, možda negde 800-900 metara, kako krećete, lagana kiša, pada magla, ulazite lagani sneg sve više i na kraju dođete na tu liniju, sneg do pojasa. A vi u košuljama? Mi u košuljama i poslije smo tražili da nam pozadinski delovi da nam dotrebaju malo... Kapetane, kakvi su to dani kada vi ne znate po imence koga je pogodio snajperista, ko je mrtav, ko je... Kakvi su to dani? Vas je tamo bilo maksimum 200, od 150 do 200. Ne, ukupno je 1357 boraca bilo na Košarama. U prvom napadu 115 graničara branilo. A mi smo posle, znači, Košare na prokletijama, ja sam jednom rekao ko je dao taj naziv prokletijama, to ime je bio u pravu. Znači, od tih vremenskih uslova gde doživite promjene četirogodišnja doba u sat vremena i tako dalje. Inače, moglo bi se reći da nisu proklete, da je mir, jer to je raj na zemlji. Bilo je perioda kada se magla podigne, ja se sećam kako, hteo sam malo da se našalimo, bez obzira što je ova tema tužna, pogotovo zbog gospođe Lozanke i tako dalje. Ja sam hteo i znam, recimo, u tom periodu, pitali ste ko je o čemu razmišljao, pauzama, borbi i tako dalje. Znam da je nego, obično kao i sada, znači to se čovjek retko menja, uvek razmišljao o ženama i devojkama.
cvetao o nekom sitnom biznisu, cvetao o sportu. Razmišljao sam i o devojku. A ja sam konkretno imao zbirku, ostala mi je gore, Dučićevu pesama i pisao sam dnevnik, pa mi je to ostalo. Ne znam da li je to neko našao kasnije kad smo se povukli i tako dalje. Razmišljao sam i o devojku. Tako da smo mi imali, svako imao svoju zabavu, ali mi smo uglavnom stavljali po 2, 3, 5 vojnika i uvijek se nađe neko ko će to da monotoniju i to iščekivanje da... Da razbije i tu nema nekog da je paničario ili da je neko paničario, našao bi na način da to napusti, da se izvuče, tako dalje. Niko se nije izvlačio. Mislim da je vrijeme za pauzu i onda prelazimo na taj životni deo vas kao civila, kao ljudi od krvi i mesa. Kao ljudi od krvi i mesa koji su bili tamo da bi branili nas, da bi branili granicu koja... je dovedeno u pitanje više puta, a pod znakom pitanja i dan danas. Videla sam reakciju svih petoro kada je prva vest u pauzi bila Haradinaj. Ja sam bio blizu njegove kuće na 500 metra. Pričat ćemo i o tome odmah posle pauze. Moj kolega Ivan Ivanov je jednom prilikom za ovu postavku rekao dobar dan, dobrodošli, ja vam se klanjam. Ja ću dati sebi time za pravo da ponovim da se ja ovim gostima emisije Posloruška zaista klanjam i ponovit ću još jednom. Naši gosti su Dušan Jokić, kapetan Vojske Jugoslavije na Košarama, Slobodan Cvetanović, vojnik sa Košara, Sveta Punović, dobrovoljac sa Košova, Negovan Zdravković, vojnik sa Košara, Lozan Karadojčić, majka poginulog vojnika sa Košara. Reci mi, Slobo, jesi nekada video te ljude u oči? Kažu da je najteže kada vidiš čovek nasuprot čoveka, kad ti neko kaže neprijatelj, tuđa vojska, to je nekako abstraktno. Ali kada se vide generacija oči u oči, kako to izgleda? A pitanje je ili ti ili ja? Pa gled, iskreno, nisam imao tako baš neku priliku oči u oči, nišan na nišan, ali sam imao priliku, ja ga ne bi ni nazvao ni teroristom, ni uhvatili smo ga. Možda ga nismo ni uhvatili, možda je više sam, jadan, izbezumljen, došao tu, prišao. Moment kada sam ja uopšte uočio da čovek mladić, u stvari, možda koju godinu stariji od nas, nema veze sa nama. U tom momentu je bilo pregrupisavanje tamo ovamo, dobar deo vojske. Nismo mogli pohvatamo tačno ko šta, gde, mi, naravno. U jednom momentu ušao sam, pošto smo bili između ostalog stacionirani u nekoj školi u Jasiću, ušao sam u jednu učionicu gde sam posle odlaska grupe, znači moralo je da bude prazno, sem naravno vojnika koji su bili sa mnom, sedeo je za onom školskom klupom, držao je glavu na klupi, imao je njihovu uniformu, odnosno pantalone OVK, prepoznatljive, imao je patike, trenerku, neku kapinu, kačket i spavao je na rukama. Pozvao sam ga, da vidim ko je, šta je, zašto je tu, podigao je glavu kad sam video, ajde ne kažem, prepoznao sam odmah da nije niko od naših. Po strahu? Ne, po izgledu. Po fizionomiji? Da. Zašto nisam odmah reagovao na uniformu? Zato što smo mi imali par zaplenjenih uniformi i... Dešavalo se, bili smo u snegu, ne dešavalo se, nego smo konstantno bili u snegu, u vodi, prolazili, nismo imali uniformu da bi to mogli adekvatno da zamenimo, osušimo i tako dalje, pa smo s vremena na vreme oblačili i tu uniformu. Pa sam prvo pomislio da nije neko slučajno od naših, međutim, kada sam video, uperio sam pušku u njega, počeo sam da vičem da... raširi ruke na sto, da, međutim, koliko je on mene razumeo, nije šta je, počeo je da priča na... Šiptarskom? Da tako kažemo. Međutim, ja sam u tom vodu gde sam bio imao dosta vojnika sa prostora Kosova,
koji su naravno pričali... Albanski. Albanski, turski, kako je ovaj meni rekao, pozvao sam ih glasom, oni su došli, dotrčali, krenuli smo komunikaciju, znači, rekao je da je bila grupica od jedno pet vojnika, oni su lutali po prokletijama, izgubili su se u tom periodu, na prokletijama je jako veliki sneg, padne i do 2-2,5 metara, jako su velike zime, onaj ko ne poznaje teren, u gadnoj opasnosti, znači, neminovno smrzava se, umire, kao što se i dešavalo. Poslali smo odmah patrolu da ispitaju teren, da nema još nekog kojim slučajem. U razgovoru sa njim, znači vidi se da je dečko mlad, nateran. Kako nateran, rekao nam je da je završio neku školu za, kao što je kod nas, bogoslovija, tako nešto. Da je krenuo, valjda, u inostranstvo kod svoje rodbine, međutim, TG je prestrela autobus, izbacili su ih napolje, šta su radili dalje, ne znam, s ostatkom, taj deo njihov su pretrali preko granice, imali su obuku 6 dana gađanja, tako nam je pričao, usput su koristili i opojna sredstva, posle toga su vraćeni nazad i jedna od rečenica rekao je bolje mrtav na Kosovu nego živ u Albaniji. Sad šta je on time mislio, ne znam, mi smo obavestili komandu, komanda je rekla znači da, što mi naravno nismo, normalno je čovjek, dali smo mu da jede bez obzira što je, znači ponašali smo se prema njemu sasvim ljudski. Došli su bezbednjaci, dalje, to je to. Neverovatno, dakle, ušetaju u prostoriju u kojoj ste vi ušli da se ogrete. Koliko je bilo tih vojnika i sa njihove strane da vi vidite da se kaje? Vi ste u jednom momentu rekli, kada oni krenu onako zabrađeni i tako dalje, da su to urlice i ponašanje koje nije vojničko, u najmanju ruku. Pa da, verovatno, oni su dobijali neka ta psihoaktivne sustance. Nije toliko sviju bilo, to ipak... A kako se to vidi? Pa osjetio, vidite, oni su, to su bukvalno borba prsa prsa bile ti prvi dana zaista, mi smo tako i dočekali njih tamo, oni prvo nisu se ni nadali nama da smo tu stigli već i jednostavno nijedan deo smo taj razminirali i polako su se postavili onako kao trabe, puze, jednostavno samo izniču i ono da se naježi kosa, podigde se i jednostavno sve to nekako smo dogodili da nema pucanja dok god ne dođu maltene na izvolt. A ko ima kosu? Da, i da. I tako da jednostavno nema nazad. To mora ljude shvate, kad si tu, nazad ti nema, jer ako kreneš nazad ti si ubijen, traj priče. I jednostavno tako je bilo. Oni su polako počeli i ne znam koji je naši ljudi tamo, neki komandovo, sad nije bitno ko je. Uglavnom, zaista, kada je počela borba, to su stvarno bile teške borbe prsa u prsa, a umeđu vremenu su jedan deo koji je ipak bio u drugoj liniji, počeo to da naleću, da leću, to je da, kada vidite kakvi su to zaista, da li se naježe kožu. Dakle, naleću, leću, a na glavi? Pa ima, sve zavisi, neko ima marame, neko ima, imaju one njihove kineske, nego ti inoče budžahidini i ti sa strane plaćenici iz Bosne, iz Hrvatske, oni su ima neke svoje stilove, neke marame, neka čuda, neke gluposti, svi su glumili neke te polu Rambo ili polu, ne znam, nija. Ovi zaista iz ovih azijskih zemalja, oni imaju to nešto, da li je to njima u svesti, da oni ratuju i oni kad krenu, oni nestaju. Dok godin tolike gubitke ne sete, jednostavno se ne povlače. To je čaj. I onda jednostavno smo s njima stupili posle kontakt da povuku te mrtve ranjene. Tako je to malo na trenutak ipak opuste. Ali zaista jedan ne da može. Noć tišina, uđu na naše frekvencije, na vezi. I samo kad kaže ti Hrvati, muslimani, plaćenici, Čedo, pripremi se večeras, krećemo. I tako dalje, i onda počne ha, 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 onda...
Ali to dugo uzlazno, ha, da se ono naježi čovjek noć i tako dalje. To može glasom da ne doziva, ali on namjerno u Motorolu da čuje damo, da se čuje do Prištine preko sredstava veze, preko tih relaja i tako dalje. Ali, kako da vam kažem, oni, ti koji su drogirani bile, oni se uopšte nisu stanjali iza onih bukava. To su bukve širine tri čovjeka, ne mogu da je obujmo, evo znam. Tako dalje, tu smo ležali, znači tri čovjeka mogu iza bukve da se slone, da ih bukva zaštiti. Ali mi smo imali tako dosta povređenih, oni kad gađaju minobacačima, tromlonima, pogode granu, padne grana i onda te pogodi po glavi gore, po ramenima, po leđima i tako dalje. A posebno je snajperiste, evo, htjela se uključiti pa je prekinuta veza Kata Cerna, čiji je sin poginuo, baš je bio moj vojnik gore, koji je simbol, on je, spomenik mu je podignut, Debeljače koji je, ajmo reći, personifikacija, simbol svih tih poginulih momaka iz tog perioda i tako dalje. Isto, znači, Zašto je on, kako je on poginuo i zašto je postao simbol? Zašto je? Postao simbol, da kažem. Pa, znate šta, on je u tim borbama prsa u prsa i kad je stabilizowana linija, sticam okolnosti, ja znam da je par tih dobrovoljaca, sad da li zbog toga što je on Mađar, pa je Mađara bilo dobrovoljaca, komunicirao sa njima i oni su nas zamenili na prvoj liniji. I poslije dva dana je pala minobacačka mina među njih, ja mislim, petoricu ili šestoricu i sve ih poranjavala i iskasapila i tako dalje. I onda je bilo naređenje da se stane kad padne magla, da se izvuku njihova tela. I tako dalje. Jer je prestalo to izvukanje, vjerojatno svi poginuli. Međutim, kad je ta ekipa od par boraca sa Cernom prišla potoku, on se odjednom istrgao iz te cele komande, magla je pala, potrčao gore i vjerojatno se podigla kod te famozne stene, gdje smo i prvi dan imali jednog ubitka, Jovanović, Stanovi, Sela Dobra, i krenuo da izvlače njihova tela. A taj snajperista nam je zadavao famozni, ako je to taj koji se sad reklamira, a ne vjerujem da je on, jer smo mi toga jednoga ubili, čekao pogodan trenutak, i onda je Cerno, tako pričao ovi vojnici gore koji su to čuli, kao vi kontrolište odakle gađa, ja ću da maltene da se žrtvujem u tom stilu, i tako dalje. Kao ne plašim se, neka gađa, vi ga otkrite. I međutim, pogodio je metak direktno u vrat. I tako dalje. Posle je odlučeno da, eto, to njegovo herojsko delo da bude personifikacija. Ipak ti žrtvuješ sebe da bi izvukao nekoga, izgubio si život. I to, i nije, znači, nije bez razloga Cerno određen kao takav. Znači, nije pogledao. Kada pitam ko vam je bio najbolji drug, kada pitam ko je heroj, kada pitam ko je simbol, vi svi kažete svi. Neka je izdvojeno jedno ime, realno su izdvojena sva. Po povratku, po završetku cele te priče, kada je bilo teže? Čim si se vratio ili sada? Kada je prošlo 20 godina? Zato što najteže mi je bilo kad si se vratio. Mislim, to je neki trenutak koji sam, da kažem, mnogo teško prešao u životu. Zar to nije ran je dosniji moment? Pa, ne znam šta da vam kažem. Jeste najteže mi je bilo kad sam bio ranjen. To mi je prvo u glavu bilo da ću se izvući odatle. To mi je prvo bilo. Ti si pogođen u obe ruke? Da. Opet, da kažem, bili su pored mene moji drugari, s kim sam bio od početka, koji su me izvukli. Kako su te izvukli? Da. Kako? Oni su, pored mene je ranjen Ostojić, Boban, nas je pogodila minobacač. Tako da, ja, kad nas je pogodio minobacač, ja nisam bio svestan. Ja sam se okrenuo prema Ostojiću, mislim, nisam, mislio sam da nije živ, verite mi. U kakvom stanju bio. Tek onda kad sam podigao malo više glavu, vidio sam da sam ja ranjen. Uopšte nisam primetio. Ja sam tek u peć, kad su me spustili dole, primetio da sam ranjen i gore u ruki. Uopšte nisam osetio taj bol i to. Sad, opet kažem, dobro, sreća što su bili pored nas, ko je mogao da nas izvuče i to. Sada, kažu da si mislio, kada se u tim trenucima opuštanja, kaže da se najviše pričao o djevojkama. Vidimo da si vrlo lojalan i odan svojim drugovima iz tog perioda, da si i dalje u kontaktu sa njima, ali od svih tih razmišljanja, o čemu se razmišlja kada ne znaš šta ti je sa rukama?
Je se onda razmišlja o kući ili se razmišlja o vojsci ili se razmišlja o granici, o onome ko je ostao, o onome ko te čeka, šta si propustio, izgubio? Pa, da vam kažem iskreno, možda bi mi bolje bilo da sam ostao do kraja s njima nego što sam ranjen. Zašto? Pa ne znam, opet... 20 godina vučem bolove te svoje. Ja sam imao operaciju pre 3 godine isto zbog gelera. A da kažem iskreno da sam ostao do kraja, da nisam ranjen, možda bi mi bilo lakše. Moment, ko te dočekao kod kući? Ja sam bio u Nišu u bolnici. Oni nisu ni znali da sam ranjen. Tek, ja sam bio prvo u Peć, pa su me prebacili u Prištini, pa onda u Nišu. Porodica? Prvo mi je došao Borazar i otac. Ja mislim da me nisu prepoznali. Ja sam izašao, bio napolje, znao sam da treba da najđu. Oni kad su krenuli prema meni, ja mislim da me nisu odmah prepoznali. I onda počeo da plaću. Ja sam rekao, ako ste došli zbog toga da plaćate, onda se bolje vratite kući. Mislim, to je ono, težak trenutak za njih sigurno. To nema što. Vi ste ostali bez obe ruke. Da. To je trenutak u kom ne znate ni da li ste živi, a kamoli šta vam je sa rukama i šta će dalje biti. Na šta ste mislili? Ste se kajali? Nisam. Pa ne, ti momenti, to je jednostavno nebožni da se sam opiše šta se tada razmišlja. To zaista, uglavnom, znao sam da će da ostanem živ zato što su ti moji ljudi zaista iskusni bili, taj moj pop s kojim se sad našao posle 20 godina na dušu moja, on me ispasao i oca, njegov kum, oni su ljudi, mi smo znali u svakom momentu kako se postupa s ranjenicima i oni su odmah uzeli nož, isekli te košulje da vide, jer tu ima tri stvari koje su mnogo bitne. Arterija da nije jetra pogođena, nije glava, znači ili srce ili glava, a sve ostalo imamo od drugara koji su, ima neki Ščekić, koji je, to ja ne mogu da opišem, on je dočekao zasedu kao ono otpisanim filmovima, 13-14 metaka i bukvalno preživeo i neki Hadžić moj, brat iz Rošnja i sve su to sa po desetine više metaka, znači nije na svu sreću njihovo nije pravi. E tako i sa mnom bilo, ja sam znao da ću da ostanem živ, nisam u momentu dok oni nisu došli, mene snajper pogodio ruku, ja sam, kada je eksplodirao, razminirao na minsko polje, stavio sve to u šatu sa krilo, gdje smo trebali da se povučemo u drugu bazu i nešto, ne znam, zaista koji naredio to da ide se uveče, ali ono, te oćemo da idemo, te neće, te oći, sad nije bitno sad da li je to morale, nije, i ja ustavim, počeo ja svakljati će vam ponovo pucao mene i pogodim on crsti u pločicu, i otkine desim deo crsta i urezan metak u ploču, ja tad naravno nisam ni znao šta se dešava meni, i ja padam, i konj neki koji je bio pored mene, i on vidim, pa, ali on je bio samo sa neke druge strane Rzije, nije mogo da bude do tog minskog polja što je bilo, to je neko naše bilo privremeno improvizovano. I ovi ljudi iskaču iz tih zaklave, spakivac, idemo bazu drugu, ja idem kući 10 dana na odmor, i ovaj pop dolazi, ja mu pričam, nisam pustio kume kašiku, on kao, ma pusti kašiku, bitno je naš da si ostao živ, i uzima ona, uzima nož, iseče mi sve to i pogleda ono košulje, i pogleda, i onda samo su blago previli, vada je to mozak zaustavio, nisam krvario uopšte do Pećke bolnice, tako da, sad taj komandir moj Šeki, mi smo dogodili da ja neke ranjenike i te smrze ljude vodim u Peć, a onda ide tamo da tu bazu premesti. Ja kao, ajde idi ti dole, a ja ću dostanem i tako. I on međuvremeno ne čuo da se neko povredio, znao da je to iz njegove voda. I mene unose tamo i on čovjek gleda i pada kao sveć. I sad ovi niti ja puste mene, niti njega ne znaju šta se dešava. Tako, i poslije to zaista počelo tantal. Imao sam sreće, zaista moram da se zahvalim. Imali ste sreće? Da, moram sam, ipak su to strašno teške operacije. Sve se potrebilo... Potrefilo u datom momentu od mogi oce do popa, to koji se mi spasio. I naravno, to su svi ti ljudi, ja se ne sjećam sad tačno imena, pa da ne ispane da jednostavno ne može da se seti čovjek. Pa onda ti ljudi koji se vozili, pa onda u Peći, pa ti ljudi koji su me operisali, taj neki Ivica iz Kraljeva, jedan strašan hirurg, svakom čast, i Ljubiša iz Kragujevca,
To su jedni dvojica ljudi koji su mi zaista spasili život. I bio jedan Rus koji je bio anestezijolog, a njegov je brat sa mnom bio u ratu. Od rođenog strica mu je bio brat i ja sam njemu sve vremena skinuo tu jaknu, pošto on ostao, oni su ujutro u juniku isekli sve i pošli bez rukava gori. Međutim, ono počinje kiša, pa toplo, pa neka kiša, pa snijeg i ulećemo u jednu ogromnu snijeg i on počeo da smrzava. Ja skinem tu jaknu i dam i ostanem samo u košulji. I on je se čvrstio, pa ako mogu dođi iz Rusije, mogu i ja da bukvalno da mu dam, pa šta, to je moja Srbija, ima da trpim. I oni su ljudi, meni je bukvalno spasio život. Posle toga peć, ja ležao sam u peć 2-3 dana i zaista sjajna je ta ekipa. Jedna bila, bili su dvojica braća, oni što im je bačena bomba u Pandi, oni su bili bolnični, oni su me 24 sata gledali me. Neka, nažalost, slađana neka sestra koju nisam uspeo adresu, bacili su mi slučaj na te adrese. I tako, da ne dužim, do Niša, tamo me sačekao jedan divan čovjek, Ljuba Panajotović, on je pukovnik u penziji. Njemu zaista isto dugo je moralno zahvala, on je čovjek mene poslije 7 puta operisao korekcije, jedna duša koja možda operiša bukvalno bez anestezije. I to stvarno treba čovjek da doživi, da vi ležite i da on dođe bukvalno. Kad vam stavi samo ruku, to je ono što sam pričao malo prema mladim vojnicima i oficirima i starešinama, dovoljno da on zna da je njemu dule ili ti još ljudi, sad nije bitno, zaboravit ću neko, pa da tipa mog Zorana Žunića, on čovjek zna što je bio taj major, nažalost, on je potpukovnik, umro je, ili pukovnik, već sad Bože vam prosti, ne znam. To je mnogo bitno kad neko stane iznad vas, kad neko leži u teškom stanju, kad se neko pojavi iznad njega, kad stanete, vi morate da mu ulijete sigurnost da će onda preživi. Jer nije isto, nažalost, kad čovjek umire i zna da će umri, kad umire i da ne zna da će umri. To su ogromne, zaista, ogromne razlike i kad ti njemu uliješ sigurnost da će on ostane živ, on bukvalno sam sebe organizam, to vada Bog, stvorio mozak i to tako ostaje. I eto, taj jedan Ljuba Panajotović, jedno divno stvorenje, on je mene posle 4-5 teških operacija i 3-4 korekcije i eto, vidite, sad to više sem ti što nema šaka, to se bukvalno i ne poznaje. To je to putešestvije i to je zaista teško, ali mora čovjek da bude jak, bez obzira i na lakoću poređivanja i to je kao kola, to poredim. Ako neko udaje malo far i migavac i branik, on joj što sam udaje, a slupa ceo, ma nekako sam ostao žije. Tako i sa nama. Teži ranjenici su to, oni u početku shvati joj, to je to. Inače, teže su očevi to podnosili, joj šta će mi, kako će se oženiti, ko će ovo, ko će ono biti sama majka, shvati, dobro je, ostao mi je živ. I bukvalno tako sam gledao kroz taj period, opet nekako, ne mogu kada daleko bila da se to lako podnese, nego ipak je realnija, naš ipak gleda, dobro je živije, živeće na neki način, dok roditelji, očevi su malo to zaista teže podnosili, to pričam iz mog iskustva, jer ja znam, ja sam ležao sa 40 nešto ljudi koji su amputirani, i onda poslije neko malo popusti, vi mu previhnete, neko bude, neko vama pomogne, neko i sve to tako, ne može čovjek se na čovjeka oslanja, nije nikad niko sam mogo da bude i eto, Dule je komandovo na stotine ljudi, ali opet mu je značilo neko koji je uz njega, da je to mlad vojnik ili dobrovoljac ili porodice, pa i sada deca i bilo koja, sve to znači kad na neko može da se oslanja, eto, to je to, a inače bez šaka nije lako zaista. Opet nije ni strašno, živim isto kao i svi, isto sve radim kao i svi, samo eto što možda ja živim svaki dan, novi dan živim i iako sam zaista uspeo i stao, naravno porodica je najbitnija, tu mi je sestra, moja majka i otac pokojni nažalost, ali ja i Seka smo zaista jedno s drugo od dece i tako da je, kad je tebi teško, ona je tu, ili kad je njoj teško, pa bez veze pljam, pa vam po sat vremena pričam, iako se možda nekad i sami tešimo lažno, ali mnogo je bitna ta osjećajnost i kad neko se na neko veže i porodice je zaista mnogo bitno, svim tim aspektima poravka, bez porodice, i bez lepog sna, kad čovjek ledno spava, pa bez obzira, pare se dođe i odu, zaista. Ja šta god sam kupao u životu, uvijek se nešto namicalo. Nikad nije se iskeširalo to, ali kad ja ledno sa mirom u duši, i jutro se probudim opet neki novi dan, i to tako i zaista ide. To je razlika između teških ranjenika i nekog borca koji je preživao, i onda ja se sjećam iz nekog drugog rata, nije bitno kojeg, kad sam došao, samo mi je da dođem živ.
posle mjesec dana uđeš u ono što kada Hrvati kolo tečino i posle opet problemi, muke i jednostavno zaboravi da da čovjek. Ja. Tako da, eto, Dule najbolje znao, on je bio težak ranjenik i on ovaj, promrzuje, smrzuje. Dule neće o tome da priča. Pa dobro, nema ne dozvoljava, da, ne dozvoljava ovaj kapetan da se kaže da je promrzao i da ima velike zdravstvene probleme, da se od straha, stresa, ja odgovornosti prema tuđim životima počela da se oduzima jedna strana. Lozanka, kaže čovek na čovek, vi imate još dvoje dece i to je više nego razlog za život i više nego razlog za novi dan. Ono što ste uradili za vašeg sina koji je poginuo na Košarama, tražili ste istinu i tražili ste pravdu. Na koliko toga ste naišli uz put, ne tražići svoju istinu o svom sinu? Pa uz putu na nikakvu pravdu. Jednostavno, dok nisam došla na novo, predmet je upućen u Nišu, što je i logično, jer Niš je bio za celu Treću armiju. Međutim, oni su taj predmet poslali u Mitrovicu. Zbog čega i kako, to sam Bog zna. I u Mitrovici isto tamo bilo suđenje. Ja šaljem prigovor sudiji u Nišu i oni kaže, mi nemamo pod tim brojem. Onda pošalju u Mitrovici, oni kažu po tim brojem je neko sasvim druga imena i neki civili i šta znam. I onda na kraju jedva dok sam pronašla da je pod kojim je predmetom u Mitrovici i onda je tamo održan opet ročište, niko nije dolazio se mene. Ja sam uveče autobusu 5 do 12 odavde i pravo za Mitrovicu, ujutru u 7 sati, u 10 je ročište, tamo nikoga nema. Se mene, oni održe sastanak jednom i tamo je bilo i na kraju i došlo do suđenja, do konačne presude i oni su osuđeni na po 15 godina. Njihov sudija po službenoj dužnosti, inače naš čovek se žalio apelacionom sudu u Nišu, dok je ovaj advokat i ovaj tužioc moj, kaže ne treba vam advokat, ja ću da vas zastupam, on se nije žalio, njemu je bilo dovoljno 15 godina. I onda je to apelacioni sud u Nišu odbio i to je stajalo do 2013. kad je ovaj potpisan neki opet pravosudni ovaj dogovor u Briselu i ostalo je da predmeti koji su u toku već da se presele u Beogradu. Nije vam se nijedna majka priključila u toj potrazi za tom pravdu? Ne. Prvi put kad sam napisala ovu krivičnu prijavu, onda sam obavestila i ove ostale četiri porodice. Znači, ne treba ništa da daju, ne treba ništa, nego čisto samo da budemo svi zajedno. I nije se ni jedna pridružila, jedna ne zna od čega. A vaša porodica, jesu oni imali razumevanja za to? Da li su i oni bili za to što... Pa jesu, oni su bili, u stvari, muž je više gledao oko kuće i oko dece, a ja sam jurila ovam. Dece isto tako, ako su bili mladi, oni su bili... Kad je on poginuo, čerka je bila osmi razred, a sin je treća godina srednje škole. Ali mislim, bez razloga toga oni koliko godine. Ja sam, što kažem, imam troje dece. Prema svaku u meni vidi majku. A ja opet moram da budem cela majka svakome od njih. Da. I jednom i drugom i onom prvom, koga nema i koga... Moram na neki način da... I u Mitrovici je sud to osudio, onda je došao u predmet u Nišu ponovo i oni kažu ne možemo da im sudimo zato što je u odsustvu. Oni su nedostupni i ne možemo. I ja opet ponovo pišem predstavku ovom predsjedniku suda u Nišu, ne znam šta sam pisala i kako. Uglavnom oni su poništili tu svoju odluku i zakazali 2016. Pred parničko veće u 28. avgusta 24. septembra opet je suđenje jedni, drugi, sve su zakupio advokat, tužioc se sad promenio i tražio je ponovo da se napiše ova prijava jer kažem, to će da čita i Eulex i svi ostali koji moramo da napišemo onako kako jeste i tako da se to odužilo negde do 12. februara. I tad je prikazani filmovi su prikazani koji su snimljeni u prevodu normalno i odgledali i sudija je zakazao za 17. februar kad oni slave državnost, on je izricana njima presuda.
i dobili su svi po 15 godina zato što je tužioc u Mitrovici nije mogao da, nije tražio više i onda i ovaj ne može više da im zakaže. I on opet se žalio njihov advokat apelacionom sudu, međutim apelacioni sud krajem avgusta 2016. je odbio to i presuda je postala pravosnažna. Oni su, viši sud je raspisao poternicu. Poternica je dostavljena u Ministarstvu unutrašnjih poslova i sad jednostavno tu stoji. Ja kažem, ne verujem da su oni za ove dve i po godine nijednom nisu izašli sa Kosova. To su ljudi ipak koji, jedan je sada ministar vojni, jedan je gradonačelnik u Obiliću, sada smo došli upravo do toga, do politizacije celog tog slučaja. Vaš slučaj od lične tragedije, od gubitka sina, je počeo da se politizuje i da se promoviše i za ispravne i za neispravne stvari. Mnogi pokušavaju od vas da naprave opštu rasprodaju bola, da se to na neki način ili upotrebi, da ne kažem zloupotrebi, ali verovatno će... Pa da, ali evo naše ministarstvo i ovi ostali, to su skrajnuli negde, to dalje, presuda nije, poternica nije aktivirana. Poternica nije aktivirana, evo još jedan veliki deo istine i ja moram vas da pitam. Videla sam reakciju kada su krenule vesti i kada ste čuli da se prva vesta odnosi na Haradinaja. Kako se osjećate vi sada? Vi ste branili tu granicu. Vi ste čuli da je pre mesec dana, 3-4 nedelje, da je albanska vojska ušla tu i da je sprovodila neke vojne vežbe u slučaju da neki alpinisti se smrznu ili nešto slično. Oni sada šetaju po toj teritoriji, a njihovog vojnog ministra i njihovog predsednika i premijera vi slušate kao uticajni diplomate i veliku gospodu. Osjećam, da kažem, bez veze, jer oni su tu, albanski oficiri su tu, vojska je tu i još pričaju da će u sastavu sa Crnom Gorom da budu njihovi vojnici preko NATO. Crna Gora je već poslala srazmeren broj vojnika na Kosovo. Da će oni da budu zajedno kao sastav i s pomoćom. Jednostavno, mene više interesuje zašto naše ministarstvo ne raspisuje i ne aktivira tu poternicu. To je deo jedne veće priče. Negovane, ti si bio u vojsci Jugoslavije. Kako sada doživljavaš to da ceo svet sluša Haradinajeve reči, a da je Crna Gora u sastavu poslala vojsku u sastav NATO-a na Kosovo? Da, kažem iskreno, oni su uvijek imali podršku. I zato imaju pravo da rade šta hoće. I mogu da se šetaju ne u Kosovskoj Mitrovici. Čudilo bi me da ne dođu i u Niša. To je realno. Ej, uzem iz usta. Mislim, realno pričamo. Znači, njima je sve dozvoljeno, nama nije ništa dozvoljeno. Primetila sam i neću na tome insistirati, ali moram da pitam. Kada govorite ko je komandovao u određenim situacijama, krijete imena. Da li se vi plašite onoga što je prošla naša vojska u Bosni i u Hrvatskoj, a to je da se jednog dana čak i osude ti ljudi, da ne kažem vi, ali da budu osumnjičeni za ratne zločine zato što su branili svoju kasarnu i svoju granicu? Sve je moguće. Sve je moguće, zaista. Zbog toga da vam kažem iskreno, nikad se ne zna šta može doći. Baš zbog toga ne bih želeo da spominjem imena i to. Mislim, mi smo bili kao redovni vojnik. Čekaj, vi ste pozvani ovde kao redovna vojska i kao pravi heroji. Ja ne preterujem kada kažem... Ja se lično zaista ne plašim nikoga i ništa nisam ni radio, čak ni čvrgu nisam zarobljenicima. Udario i oni na kući, velika većina njih i hvala Bogu. Ali jednostavno, mnogo se činjenice izvrću, mnogo se zloupotrebljavaju, mnogo ti ljudi... Zato vi nećete da kažete imena vaših saboraca. Mnogo ljudi pojedino su rodom i, recimo, iz Bosne, iz Hrvatske, više zbog njih, šta, ja... Negovane. Pogotovo ljudi koji, ima njih dosta, koji i dan danas idu na Kosovo, koji su, da kažem, od ovdje sa Kosova. I normalno da ne bi želeo da se njegovo ime spominje ovdje, realno. Mislim, opet treba da ode dole, da...
ne znam. Oni sastav, su... sastav Crne Gore, služio si vojsku Jugoslavije. Jesam. Taj odnos da ti sad shvatiš da Crna Gora nema veze više sa tom vojskom i da su oni sada u sastavu NATO-a i da će poslati sa te strane, poslali su sa te strane svoju vojsku tamo gde si ti bio. Da, ali imala je dosta, dosta je bilo sa nama baš iz Crne Gore. Ali ja mislim da bi ipak oni trebali da poštuju njih. Znači, ko da do... poštuje koga? Pa Crna Gora, politika ili to. Znači, opet dosta njih je i poginulo gore. Crnogorac je poginulo na Kosovo? Tako je, znači oni su bili isto sa nama, ima koji su ranjeni. Mislim, imamo dosta drugara s kim se i dan danas dopisujemo i to. Pa kako onda vama zvuče ove vesti nebulozno? Haradinaj diktira sudbinu Srbije, Crna Gora u drugom sa... Kako vi kad se čujete međusobno, kako se vi odnosite prema tim nebulozama? To ne komentarišemo, realno. I ne, to, to, je, to je nešto. Mora, je to, to ja poštem, on je bio drug, ono što kažu... Ma ne, oni ljudi, sa skoro stupio kontakt sa dvojicom, jednim Vučkovićem, nećem reći ime, i Lijom, ovaj... koji nismo se dugo vidjeli, leđali smo zajedno na VMA, kao ranjici teški su bili, ovaj jedan je u Sokolovima bio, ovaj drugi ne znam gdje, mislim da je ovaj i on bio isto zajedno. Ovaj, to su divni ljudi koji bi zaista živo dali, ali jednostavno to njih sve peče, ne vira, ali ne vredi, ipak su deo tog sistema, sistem je jači od bilo koga i to je tako zaista. To oni su sad u takvom miljevu, jednostavno njihova je to politika države, ne vredi sad, kogod mi nešto voljeli drugačije ili oni ili želi, ne možemo mi to, a ne mogu ni oni, sigurno. Da vam kažem, mi se ničega ne stidimo, mi smo branili zemlju, tada granice su, zna se koje su granice Jugoslavije tadašnje, bilo i Srbije. Vi se ničega ne stidite, da li se vi nečega bojite, evo sad ćemo da vidimo i snimke. Ja se ne plašim ničega, kako da ja, recimo kao starešina, da se plašim, znači u tim borbama je pogino, u prvih pet dana pogine pet mojih drugara koje sam znao, znači pogine kapetan Ivanković, pogine Leovac, poručnik, pogine Vasojević, vodnik, pričan starešinski kadar, sad zaboravio se već nekoga i tako dalje, i još poginulo ukupno 18 oficira, podoficira u tim borbama i tako dalje. Znači, mi smo dali zakletvu, branili smo, nikakav zločin nismo radili, to je bila borba vojnik na vojnika, znači tu nije bilo civila i tako dalje na granici. Što je država i politika odradila za zelenim stolom, mi to ne možemo da utičemo na to. Međunarodno pravo je davno i ne samo po pitanju tadašnje Jugoslavije i sadašnje Srbije pogaženo. Sve je moguće u ovim okolnostima, uslovima i tako dalje, ali znači i mi se nadamo da će stati neko iza boraca i po pitanju, ako se dotaknemo te teme, boračkih pitanja, ono što nas više zanima. Nas ne zanima šta priča Haradina je nadrogiran i slično koji živi od prodaje droge i finansira svoju državu i Tači i tako dalje. Sad, što naši predsjednici i naše državne organe moraju da se susreću sa njima i pregovaraju, to diktira Zapad. A mi smo ovde, evo vidite nas ovde, mi u suštini, ja kao starešina i ovi borci očekujemo da ova naša država za koju smo krvarili u mnogim ratovima stane iza nas po pitanju zakona o borcima, po pitanju pomoći da mogu borci da se leče, da mogu borci da školuju svoju decu, a pogotovo, svi smo krvarili, a pogotovo te jedinice koje su najviše podnijeli žrtava, a to je znači u tim okolnostima, odnosno u tom periodu, borci sa Košara, sa Paštrika, neka se rangira to na pravedan način da niko ne bude oštećen, a ne može država da kaže mi nećemo da donesemo zakon jer zato zbog toga jer je to veliki trošak za državu. A šta je trošak za njegove ruke, za njegove ruke, za moju glavu, za njegove stresove, za majku, poginulog borca i tako dalje, kad vidimo državu za koju smo krvarili, na svaki način pokušava da se izvlači. I kako mi onda da očekujemo nekoj varijanti da se vrati na ovo pitanje da li će nas zaštititi ako nas neko traži, da vrlo realno možemo da kažemo veliko je pitanje da li će da... Zamislite vi sad paradoks jedan, znači država, nije bitno, vojska je para države, zvala je sad evo njega aktivno, znači zvala je u vojsku, zvala je rezerviste, zvala je dobrovoljca. Znači, ti ljudi su za tu državu ratovali, ginuli. I neko je poginuo, nažalost, neko je ostao invalid kao ja, neko je kao on ranjen čovjek, pa nije ostao invalid, ali ipak u teškom situaciji. I sad, on čovjek treba da se pregleda na VMA ili ti bilo koju zdravstvenu ustanovu vojsku, ne može da ide uopšte
u vojnu ustanovu, nego samo može u civilno i kao jednostavno sad ima to tolika razdvojanja, znači ako je država zvala njega, ako si bio u istom košu sa tom aktivnom vojskom, ne mislim na ovu decu aktivnom vojskom, nego na oni koji primaju platu, na to mislim. Ako je ona bila u istom rangu, znači isto to mora da klasira i ako je se povredio u vojci, znači to je toliko izlišno i glupo pitanje, da li on treba da se leči, sad ide po nekim kolarima, da nalazimo mi sad neke lekare, aj molim ga, pregledaj ga, ili šta znam, naš i on je bio povređen, naš ti deo bio, ma to ima sistem da prepozna. Negde vrednuju kada dođeš sa tim rukama ranjenim i kažeš, ljudi, ja sam bio na Košarama, tamo sam pogođen u obe ruke, danas živim od toga što sam keramičar. Kako to ide? Je li to jače od zdravstvene knjižice? Je li to jače od razuma? Ja mislim da je to bilo 2006. Predao sam na komisiju. Pošto svake dve godine imamo pravo na komisiju da predamo za procenu invalidnosti i to. Ja sam dobio 2000. procenat invalidnosti, 30%. Znači, već je prošlo 16-17 godina. Nijednom nisam imao pravo da odem. Išao sam na VMA, da kažem, na te preglede, verite mi da sam platio. Nemam nija pravo, nemam nija. Platili ste pregled? Platio sam preglede. Na Vojnoj medicinskoj akademiji? Tako, 2006 ili 2007. Čekaj, ranjenik sa Košara je platio na VMA pregled. Tako, verite mi. Dobro. Nema. Da li te, radiš težak fizički posao? Tako. Koji osim težine zavisi od određene preciznosti, isključivo od preporuka i od kvaliteta možeš da zaradiš sutra i preko sutra. Ili imaš bolove? Normalno da imam. To je, mislim... Imao si nedavno operaciju? Imao sam pre dve godine, da, pre dve godine operaciju, gde su mi... Eto, posle 18 godina je geler počeo da se pomera i oštetio mi je prst, sad nemam osjećaja na taj deo. On se baš pomerio, imao sam operaciju, to se oštetilo. Mislim, šta da radim sad, takva je situacija. Bolovi normalno da ima, pogotovo najviše mi se znači kad dođe zima. Zdrav čovek ima bolove od tog posla. Tako je, pogotovo kad je zimski period. Izbegavam da radim, pogotovo vani, znači... Ne može, hoću ja, ali organizam ne može. Ti hoćeš, ali organizam ne može. Baš tako, ja nemam osjećaj. Pričaš o košarama ili pričaš o tvom životu zimi 2019. Ne, pričam sad, znači sad ovo vreme, kako se borim sa... Dakle, ono što si prošao na prokletijama i ta zima tada, i taj osjećaj da organizam neće, ali da moraš, ti to doživljavaš i danas, da bi sebi kupio hleb. Tako je. Dobro, kapitan, kada vam se da odgovornost, kvalitet života ovih mladih ljudi, jeste nekada pitali Slobu šta sanja? Rekli ste da su mnogo mladih ljudi iz vaše vojske u poslednje vreme izvršava samoubistvo. Da, mislim, iz cele vojske Jugoslavije. Ratovalo na celoj teritoriji i tako dalje, ali mi to pratimo, eto, sticajem okolnosti. Moram da se vratim ja pre dve godine na Debeljaču, kada je otkriven spomenik Tiboru Cerni, tada je predsednik obećao, znači javno i televizija... Spomenice? I spomenice i sve ono što sam malo pre nabrojao, znači razni zakoni koji će regulisati status boraca, spomenice, lečenje, prioritet u zapošljavanju, recimo, ovih supružnika, iz tih herojskih jedinica, školovanje dece i tako dalje. I znate šta smo dobili? Dobili smo samo... RTS je snimio film o Košarama večeras, vi ste pre toga odradili, ali ako je RTS državna televizija, dobili smo film o Košarama, vidjet ćemo večeras, nešto to liči. Ali mogu deca od toga da se najedu? Ništa, zato pričamo. Imamo jedno važno pitanje za vas, nekoga na vezi. Dobar dan. Halo. Poštovanje, čula sam iz režije šta imate da pitate kapetana, pa izvolite. Da, htjela sam pitam njega. Ja sam čerka poginulog Gredeljević Đure koji je bio... dobrovoljac. Sad me zanima, on je spomenuo Čiča, ja sam iz nekih izvora doznala, on nikad nije dopremljen sa Košara, poginuo je, dalje mislio na njega, rekao je da ima 64 godine, dobrovoljac je bio i kad mu je rekao gde ćeš gore, tako nešto, on je rekao, to je on nama isto pričao, meni, sestri, mami, kad kaže da mora da ide, neće ona deca od 18 godina da ginu, idem ja umjesto njih, ja imam godine.
To je vaš otac. Da li može kapetan da se seti da li je reč o Gredeljevi Đuri? Da vam kažem, da ne, ja se sećam, najstariji dobrovoljac u mojoj jedinici je bio iz okoline Subotice. Odakle zovete vi? Gredeljevi Đuro. Iz kog mesta zovete? On je iz Beograda krenuo. Iz Beograda krenuo. Inače iz Hrvatske rodom. Ne, stvarno, ne mogu stvarno, kad bi vidio fotografiju, setio bi se ako je bio kod mene. Tako da stvarno ne mogu tu pomoći. Ne može, nije. Samo budite na vezi, recite. O tome zna. Ja mislim, jednom je pisao, da on je nestao. Da je jednom pisao Boža Kecmanović o tome. A kako prezime, nisam ja čuo, Đuro? Erdeljanović, Đuro. Ne, taj nije bio kod mene. Jeste, jel, on je nestao. Dakle, vaš otac se nije vratio sa Košara, krenuo je iz Beograda kao dobrovoljac. Da, kako je? Mi smo dobili da je 16. aprila poginuo na Košarama. Dobili smo mi napismeno. Objasnite mi, molim vas, iz Beograda, iz jedne sredine koju tada je moglo, ako hoćeš, i da se ne tiče šta se dešava na granici. Ne, njega to nije zanimalo, mi smo ga svi ubeđivali, on je inače rodom iz Slavonije. Pa kako je objasnio vama i vaše? On je stalo pričao da prosto ne mogu mlada deca od 18-19 godina da ginu, ja sam vas odškolovao od njega, to je ono što ja želim. I tako je objasnio vama i vašoj sestri zašto odlazi. Koliko je godina imao tada? 64 bi napunio, 29. aprila 16. je poginuo, jedno su mu i dali iz opštine, ono, pošto je bio je vitalan, bio je zdrav, ali jednostavno on jednostavno nije mogao da sedi u Beogradu i da gleda to sve i da sluša. Recite mi, kakav je život posle toga vaš i vaše sestre? Ostali ste bez... Ne želim nikakvu rasprodaju bojala u smislu ostali ste bez oca. Hoću da kažem, da li ste nekada osetili da ste deca palog borca, heroja? Da li vam se ikada vratilo žrtva koju je podnela vaša porodica? Nikada, niti će se vratiti. Jednostavno, znate šta mene, moju sestru, mamu više nemamo, evo druga godina, i mamu dok je bila živa, najviše... U stvari, to da nikada nećeš saznati ni kako, ni na koji način, samo onaj parče papira što smo dobili da je poginuo, inače bio je u 125. motorizovanoj jedinici, dobio je posle, kad se sve završilo i bombardovanje i sve, dobio je orden, medalju za prvi stepen, kako već to meni, verujte mi, to ništa ne znači, kad mi njega nismo ni sahranili, ni dobili, mislim, znate, bili smo mama i ja u Rudare, pa na VMA, pa ne možeš ti posle toliko godina šta po kostima. Kada smo 2000 tražili DNK da bi sahranili onda pravu osobu, sad to nije dozvoljeno bilo. I posle izvesti, ne znam tačno koje 2000 koje su nam uzimali krv da se DNK radila, to nas više, mislim, jednostavno, kaže on tad kad je trebalo to, ali nije moglo da bude njegovo telo izvučeno, iz razloga su bila jaka šifterska dejstva i nije ni trebalo po meni drugi da gine, ako već ne može, ali nama piše da je poginuo od minobasača u onom izveštaju koji smo dobili. Ja samo molim da još jednom ponovite ime vašeg oca. Gredeljević Đuro. Hvala. Nažalost, to je njih tako i dosta, inače, trudilo je se da se svi izvuku, stvarno, to je prvo i osnovno bilo, to nema priče. Nažalost, kao i svako rato, što je rekao Mali, da jednostavno, to je sad, tada, trenutno stanje, neka se zadesi, da ne može to da se izvuče, neko je nažalost ostao, ali to sigurno nije bila neka loša namera da neko nije hteo da ga izvuče. I jednostavno možda je se desilo da nije mogao da izvuče. Ako je se znalo iole da negde može da se izvuče, to je sigurno izvuče. Imalo je slučajeva da oni ljudi odu, pa recimo nisu se vratili, pa ili su sa njima stupili u kontakt negde, ili su zalutali, ili ima svašta je to bilo. To je zaista ogromna prašuma i ogromna količina borbe bila da jednostavno na momentu ti si sad ovde i ono ima je bilo dezorientisane ljudi, to stariji recimo, eto, to nije mlad. Oni pa da kaže da je recimo, kamo li i oni, deca tada, odnosno velike ljudi. I to je zaista, ali da je činjenica jedna je sigurna, da nije postala mogućnost i teorija da je neko vidio neko da je poginuo, da ga nije izvukao. Ja, nažalost, znam zbog jednog maloga iz Lazarevca koji je nestao, inače moj zemljak Ivanković, sad ne znam kako se zove dole, nebitno je, njemu smo napravili kuću njegovim roditeljima,
I ovaj, on je nestao i niko ne zna kako je nestao. Verovatno je on zalutao tamo, otišao na njihovu teritoriju. Koliko ima godina? Pa isto kao on, sad ne znam tačno. 20. Pa tako, 19. Pa da, to kad magla, kad se gore spusti magla, vi ako se vratite 50 metara ne možete da nađete, ako ne dozivate, sve se promeni teren i tako da. Imali smo slučajeva i dvojicu, trojicu vojnika su oni zarobili pa su i kasnije pustili preko Nemačke. Da, to je na svu sreću. I snimali su to i tako dalje. Na svu sreću. Čak, ja ne mogu da sad setim imena prezimena, možda neko od njih može, ako neka satisfakcija gospođi Lozanki može da bude ovaj koji je organizovao ovaj komandant napad na Pinz Gavir gde vam je sin poginuo, naša vojska kasnije sa ruskim dobrovoljcima ga je ubila, tako dalje, u jednom napadu. Da. Njega su ubili posle 25. maja, vada, kad je, ko zna još koliko je vojnika još stradalo u njegovu. U jednom momentu ste rekli snajperista sa kojim se oni hvale. Da li je moguće da se neko hvali u jednom terorističkom napadu na tuđoj teritoriji sa tim koliko je pripadnika regularne tuđe vojske pobio mladiće od 18 i 19 godina? Zar to nije malo kukavički? Pa taj nemački snajperista nedavno je bio po novinama, ubijao sam i takav je naslov bio bombastičan, ubijao sam na Košarama srpsku decu. I tako da je onda, znate koji je mozak, mislim to je tako, tako su naslovi novinski bili, po ovim našim i tabloidima i po regularnim malo jačim novinama. Ne znam, ali hoću da kažem da, znate koji, ako on ima svoje dete i tako dalje, kako bi se on osjećao da neko tako nešto pokuša preko njegovom detetu, ako je to bolestan um da se hvali kako je ubijao. Ali to su ti plaćenici koji ne prezaju od ničega. Od snajpera je poginuo naš komandir Čete, Krunoslav Ivanković, vojnik isto, Branislav Negić. To je Hrvat kapetan koji je ostao u vojsci Jugoslavije i poginuo izvlačeći srpskog vojnika. I nikom o tome ne priča. O kome se jako slabo priča. Slabo se priča. Ajde da ponovimo ime. Krunoslav Ivanković kapetan. Znači veliki čovjek, veliki oficir. Sa velikim iskustvom. Evo mi 14. ide jedna ekipa da položi vence na njegov grob u Sidu. Bićemo sa njegovom suprugom, sa ćerticama. I nas 6. i 7. da ćemo da odemo. Nakon toliko vremena. Bili smo u stvari pre par meseci. Bili smo zimoš po snegu tamo. I to je ovaj humanitarni, odnosno humani deo cele priče. Kad se već pokrenula priča o Košarama, Paštriku, tim borbama. Ono što je država trebala odraditi. Ja ne znam, možda se neko ne eksponira i ne priča, a odrađuje neke humanitarne i humane akcije pomoći borcima i porodicama poginulih i tako dalje. A mogu da vam kažem, gledajući sastav i kontaktirajući preko društvenih mreža ovog gde smo se uvezali posljednje 2-3 godine, preko 80% porodica, ne samo poginulih, nego momaka koji se sudjeluju u tim borbenim dejstvima, beda i sirotinja. Znači, neverovatno. Ja sam bio ubeđen, recimo u Vojvodini, eto, pomažemo, posljednjih pola godine odradili smo pomoć dvojici boraca, baš eto konkretno iz moje Čete, da im se renovira kuća, da se stvore uslovi za normalan život. Nisam mogao da verujem, recimo, u Bačkom Gradištu da čovjek živao gde je pod zemljom u 21. veku, sa 4 dece. Sad pomažemo borcu iz okoline Subotice koji živi na nekom malom salašu, sa 8 dece, iz dva braka 8 dece, najmlađi je sad 3 meseca, slični uslovi kao u Bačkom Gradištu. Znači, država obećava, ne ispunjava, najviše obećava u predizbornim kampanjama, čak predsjednik kao simbol i personifikacija te države, ako batalimo premijera ili premijerku, treba to da gura, ništa se ne odrađuje, borci nam umiru, borci se ubijaju, niko ne reaguje. Mi iz sopstvenih sredstava skupimo, čekamo uplate, skupimo određenu kvotu novaca, Sveta, evo nema ruke, on vozi, odemo na lice mjesta, kupimo toj deci što treba, potrepštine ženama, onaj prašak, ulje, brašno i tako dalje, odradimo. Hvala Bogu, uključuju se ti predsjednici, odnosno gradonačelnici pojedinih gradova kad dođemo i tako dalje. Samo je suština priče da neko pokrene, hoće da se pomogne. Međutim, svi ćute, svi čekaju da neko drugi odradi. Ono što je država odradila, odnosno nije odradila, neka je na čast. Mi smo dali sebe, delove tela i tako dalje. Nekima su porodice rasturene. Evo, recimo, porodica
eto, maltene pojedinih boraca gdje su bili jedinice su ugašene, roditelji umrli, oni poginuli i tako dalje. Znači, neverovatne priče nakon 20 godina kada se pređe Srbija uzduž i popreko, a ima još jedna stvar što mora da kažem, evo, tu je Sveta, koliko toliko se angažuje i tako dalje, zna neke problematiku. U našoj državi postoji 800 boračkih udruženja kojima država daje pare za razne projekte. A ti projekti bi trebali da budu pomoć porodicama tih boraca. Tačno. Ali ti u suštini, znači, neću da grešim dušu, dajem desnu ruku, stavljam u vatru, da 80% tih predsjednika ili kako se zove u tim udruženjima odrađuju neke lične stvari, interese i tako dalje, a odrade papirološki da je projekat realizovan. A ko treba da ih kontroliše u realizaciji tih projekata? Isti oni koji im daju pare, a velika je mogućnost da se tu pare podele. Znači, najmanji deo para dođe u prave ruke. Znači, odgovorno tvrdim. Ili nikako. Ili nikako. Ili nikako. Slobo, koja je razlika između tebe i tvojih vršnjaka koji nisu bili ni na jednom ratištu? Jel možete vi da... O čemu vi možete da razgovarate da imate isti pogled? Da imamo isti? Pogled. Pogled. Da. Pa gledajte, sad ne samo vršnjaci, nego i mlađi i stariji. Hvala Bogu što nemaju takav pogled kao mi i nisu proživjeli to. I preživjeli to što smo mi preživjeli. Tako da tu u tim stvarima ne možemo da se poredimo. Kada nekome kažeš bio sam na Košarama, koja je reakcija? Pa reakcija je svaka ti čast, wow, ti si heroj, ovo, ono, ne znam, ali... Lupete po ramenu? Tako je, ali u principu, evo, da nastavim ovu priču od malo pre. Imamo samo 2 minuta, bliži se kraju ove emisije, 2 sata isteklo. Jako ću kratak i brz biti. Reci. Sve ovo što je bilo ne sme da se zaboravi i mora uvek da se pamti. Ali ako mi ne izguramo, da sad kažem, zakon, ne o veteranima, o borcima. Ništa od ovog neće ostati, ništa se neće pamtiti, prepričavat će se po nekim kafanama i ostalo. Mi moramo da se ujedinimo, kao što smo i bili, da izguramo zakon, jer samo zakon dalje omogućava i trgove, i spomenike, i naknade, i zaštitu, ovakvu ili onakvu, bez zakona, smo mi niko i ništa. Sve zemlje u regionu, sve zemlje sveta imaju zakon o veteranima ili borcima sem Srbije. Žalosno je što Srbija od pamtiveka ima takvu istoriju, takve heroje, takve borce, a da se oni zakopavaju i živi i mrtvi, da se o njima ne priča, da istorije pišu nešto sasvim deseto, da naša deca uče neke druge stvari. Tako da... I da su još uvek mladi, da su među nama, da žive u sirotinji. Tako. Gosti emisije Posle ručka bili su Dušan Jokić, kapetan Vojske Jugoslavije na Košarama, heroj Slobodan Cvetanović, vojnik sa Košara, heroj Sveta Paunović, dobrovoljac sa Košara, heroj Negovan Zdravković, vojnik sa Košara i heroj Lozanka Radojičić, majka poginulog heroja vojnika sa Košara. Razmislite o ovome. Sponzori ove emisije su Medela i Herba Fast. Vidimo se sutra u isto vrijeme. Neko kaže, eto, svano je novi dan, dovoljan razlog da se radujem. Drugi koji su bili na istim linijama izvršavaju samoubistvo, ali tome mora doći kraj. Razmislite o ovome i ostanite uz Happy televiziju u nastavku, prvu televiziju koja je pokrenula priču o Košarama, u nastavku Telemaster. Vidimo se sutra. Hvala.